preminula zvezda američkih sapunica. Johnny Reilly, poznati glumac američkih sapunica, umro u subotu u 84. godini. Reilly je glumio Shona Donnellya u opštoj bolnici skoro 30 godina, počev od 84. godine, a glumio je i u sapunici strasti 8 godina, od 2000. do 2008. Takođe je glumio u serijama dinastija Dallas, Beverly Hills, Gvozdeni čovek. Njegova ćerka Caitlin potvrdila je vest o njegove smrti na svom nalogu na Instagramu. Ugasilo se najsjajnije svetlo na svetu. Zamislite najbolju osobu na svetu. Sad zamislite da vam je ta osoba otac. Tako sam zahvalna što je bio moj. Tako sam zahvalna što sam ga volela. Tako sam zahvalna što sam stigla na vreme da ga zagrlim i oprostim se. Iskreno ne znam šta ću, ali znam da će biti sa mnom. Voleću te uvek, tata, napisala je njegova ćerka.